I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo igrati novu verziju Agario. Samo malo. Tako, malo pričekajte da se upali. Da, ako mislite da je ovo igrica Minecraft, nije igrica Minecraft. Zato što mi je Minecraft, pa instalirat ću ga za nekoliko dana. Aplikacije. Google pretraživanje. Slide. Prvo ću se malo pozabaviti skinovima iz te igrice. Ili ne. Ne, ipak neću. Ne da mi se sad. Ili... Maj doću. Ko da ikom smeta. Ok, to je bila jako loša ideja. Nego da se mi bacimo na igru. Nickname. Ide... No... Kill... me. No, kill me! Evo, samo da zatvorim vrata. Joj! Oprostite. Da. Nekad mi zašteka miš. Puno točkica. I da, ovo je nova verzija Agario, nova verzija mislim. I prefore, vidite, i ovaj najveći vam ne može ništa napraviti. Ako se zabije u vas, rasprskat će se na milijun komadića i ako ja to pojedem, postaću velik i širok i dugačak ko ovaj tu lik, taj. Alo, duga lik. Maki mi se s mjesta. Meni ovaj najmanji sad može oduzeti bodove i sve. Tako da nije baš poželjno. Da, ovo ubrzanje... rasprsko se. Ovo ubrzanje... Ne! Slučajno sam to stisnio. Ubrzanje dobijete kad stisnete lijevi klik i držite ga, ali isto tako se onda i smanjujete. Ako znate Marko Pelivanoviću, ako znaš, ili Franu Višević, to, vidite, bio veći od mene, ali ja sam naudio. Ako znate kako instalirati cheating za ovo, napišite dolje u komentare. Samo da me ne pojedu. I joj! Please
ostavite like na ovo i komentar, možda pretplatu, neki su se već pretplatili, iako ne znaju baš svi za ovaj kanal, ali dobro, ne želim sad baš nabrojavati ko sve zna. Brate, ovaj velik 500 km. Zabi se u mene. Ti. Ova ima... Iako zna... Ne! Ok, super. Ne ništa. Zabunio sam se, sorry. Tu. Tako. I vidite šta se događa na lijevi klik. Vidite? Ubrzavate se. Ali isto tako se i smanjujete. Šta mi jedeš to moje? Ali onda kad to napravite morate ponovno ovo sve pokupiti. Ti! Šta blejiš? Dođi vamo, želim te... A što mi je ovo svoje? Šta me jedeš? Vidi ovo. Vidi se da je žensko, zamoto se kao u neku mašnicu kao. Srami se. Jedi. Šta mi jedeš hranu? Ovo je bilo stvarno sramotno. A daj, ajde. Ja s tebe htio zeznit. Joj. I Frane Višević, mislim. Napiši mi u komentare šta da igram za sljedeću igricu. Ajde, zabi se u mene. A daj, ajde, zabi se u mene, a ne ja u tebe. Da, skin. Zašto mora biti roz? Pa to je sramotno. Aj, ubi me. Ne želim biti roze. Joj. 10 ima 11 oh my god. Veliki. Mora jes hranu. Yes. Zabio se. O da. O da. Kak sam velika zmijurina. Ne. O da. Ok. Ne. Zablokao mi je miš. Ok. Izvukao sam se. Sad sam veliki. Ne. O da. Ko ja imam sreće sada. A puj! Čovječe. Uvid ovog. Amerika je ostavila zvijezdice.
Jo, vidi ovo, nema ni jednog igrača. I da, danas ćemo igrat par igrica, a nećemo samo ovu. Evo, ovo je sad zadnji put da igramo taj novu verziju Agario. Mislim, igrat ćemo mi još, ali sad ću igrat drugu. Ma maki se! Puj! Što se zabijaš u mene? Evo, sad ćemo igrat neku drugu igricu. Ne ovo. Malo pričekajte. Sad ćemo igrat. Samo da se sjetim. Igrice. Igrat ćemo... Ajde.